Nekako smo, evo već koliko puta u zadnjih 2, 3, pa i 5 godina pomenuli da je nešto od istorijske važnosti kada pričamo o opštini Inđije. Ovo definitivno jeste jedan od najvećih projekata koji je nezavršen. Ne bi bio sigurno završen s obzirom da je ovo 14. godina od početka gradnje. Neko je to krenuo veoma megalomanski, neodgovorno, ne razmišljujući čak ni o tome da li je ovo Inđiji potrebno, da li uopšte u ovim dimenzijama, naravno, da li je potrebno, kako ćemo to završiti, s kojim financijama, a na kraju krajeva kako ćemo to i održavati. Ali to nedomaćinsko poslovanje nije se ogledalo samo ovde tokom izgradnje ove hale. To nedomaćinsko poslovanje smo imali prilike da vidimo mnogo puta. Ali evo, kao što kažem, istorijski dan za Inđiju. Velika zahvalnost u ime svih građana opštine Inđija, predsedniku pokrajinske vlade, gospodinu Igoru Miroviću, gospodinu Nedeljku Kovačeviću, direktoru uprave za kapitalna ulaganja AP Vojvodine, gospodinu Basti, pokrajinskom sekretaru za sport. Bez njihove apsolutne podrške, gotovo 100% podrške kada pričamo o finansijama i o završetku ovoga objekta, ne bi mogli govoriti da nije, ali onako jasno poslata poruka da ovo je poslednji projekat koji je neko pre nas davnih godina započeo i koji još uvek nije bio završen. Ovo mnogo znači za Inđiju, konačno ćemo dobiti i uređeniji ovaj deo, ali stavit ćemo tačku i na ono, kao što sam rekao, neodgovorno ponašanje, i to treba da bude putokaz ljudima kada biraju, evo sad su nam izbori za 10 dana, upravo putokaz ljudima kako biraju, taj dan se isključivo naši građani pitaju i onda uvek imamo izbor da li hoćemo da neko, evo 14 godina, krene nešto ovako, ne može da završi, nema ideju uopšte kako će finansijsku konstrukciju završiti. I opet sa druge strane je izbor na tome da postoje neki ljudi, evo kao što su ljudi ovde sa nama danas iz pokrajine, koji prepoznaju značaj i koji kaže da stavljamo tačku i poslednji veliki nezavršeni projekat na teritoriji AP Vojvodine završavamo. Velika zahvalnost. Naravno, čeka nas mnogo, mnogo radova. Nadam se i u buduće ovakvoj saradnji kako je opština Inđija imala sa pokrajinskom vladom i u ovih pet punih godina. Verujem da i mi smo bili sa druge strane dobri partneri kada pričamo o toj međusobnoj saradnji. Inđija je uvek spremna da aplicira, Inđija uvek ima završenih projekata, a da ne govorim koliko je samo ovo preprojektovanje koštalo, s obzirom da je prvi projekat negde iz 2007. godine. Dakle, negde oko 60 miliona dinara smo mi morali da izdvojimo samo za preprojektovanje ovoga, a radi nekog reda veličina, evo, očekujemo sada i završnu cifru, potpuno novu sportsku halu. Krenuli smo pripremne radove da radimo u Beški sa kapacitetom od nekih 450 mesta, koja će izaći negde oko 200 i nešto miliona. Dakle, a mi pričamo ovde samo o preprojektovanju, samo o novoj pripremi dokumentacije kako bi uopšte bili sposobni da apliciramo u pokrajini i upravi za kapitalna ulaganja za sredstva, koja ne da nisu mala, nego su ogromna, ali upravo kažem, tu je razlika između vizije, tu je razlika između odgovornosti i neodgovornosti, na kraju krajeva tu je razlika i u sposobnosti i u svemu onome kako se uopšte očekuje od nas koji se bavimo ovim javnim poslom koji se zove politika i predstavljanje naših sugrađana, da odgovorno i sa velikim znanjem i trudom završavamo sve što je neko započeo, ali gradimo dalje i radimo dalje, naravno isključivo zbog naše dece koje žive kako na teritoriji Inđije, AP Vojvodine, ali tako i čitave Srbije.